Hvala predsedavajući. Ja sam član predsjedništva Saveza za Srbiju i jedan od 10 osnivača Saveza za Srbiju, tako je. Hvala. Hvala puno, poštovane kolege, drago mi je da pozdravljate osnivanje najvećeg opozicionog bloka u Srbiji u poslednjih 15 godina, koji će se veoma ozbiljno suprotstaviti vašoj vlasti, to je prava stvar. Ali nije tačno da sam koordinator narodnih poslanika koji pripadaju Savezu za Srbiju, to činim zajedno sa drugim šefovima poslaničkih grupa, Sandom Rašković Ivić i Goranom Ćirićem. I naravno da ćemo zajedničkim snagama i ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije govoriti protiv svega lošeg što radi ova vlast. Ja, za razliku od Aleksandra Martinovića, nikada nisam izneverio, izdao svoje uverenja, ideologiju i program. Ja nikada nisam bio protiv Evropske unije da bi sad bio za Evropsku uniju. Ja 20 godina dosledno se držim ideja Srpskog pokreta Dveri od osnivanja časopisa Dveri do danas, pa i u Savezu za Srbiju, gde Dveri nisu odstupile za milimetar od jedne tačke svoga programa. A pogledajte Aleksandra Martinovića, nekada velikog vernika ideologije srpskog nacionalizma, Srpske radikalne stranke, a danas velikog eurofanatika i sluge Evropske unije u Srbiji. E, to je političko preletaštvo koje predstavlja veliki problem ovde za sve nas. S druge strane, što se tiče Socijalističke partije Srbije, koja se odrekla svog prvog predsednika i osnivača Slobodana Miloševića, to najbolje govori o vama i o vašoj politici, a ovde zapravo imamo taj problem da kada je gospodin Martinović nabrajao koga su sve pobedili na izborima 2012. zaboravio je da nabroji Socijalističku partiju Srbije, koju ste takođe pobedili na izborima 2012. jer je tad bila u drugom taboru, a onda je prešla kod vas i od tada ste abolirali za sve loše što je Socijalistička partija Srbije radila u prethodnom periodu. E pa ne može tako. Ako je bivši režim loša i Socijalistička partija Srbije i tražite njihovu krivičnu odgovornost za sve loše što je bilo u prethodnom periodu. Zahvaljujem kolega Obradović.